Vratili smo se u emisiju Puls Srbije. Imam sjajne gošće, jednu glavnu na koju ste navikli. Znate da uvijek kada vodim razgovor sa njom, pričamo bez lake na jeziku, ni po babu, ni po stričevima, nego onako kako jeste. I uvijek dobijemo konkretne odgovore na sve teme koje nas interesuju. Međutim, danas nije došla sama. Ona ima i pojačanje u vidu fenomenalne fifike. Sa mnom danas Maja Nikolić. Maja, dobro dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje te našla. I hoću da kažem našim dragim gledocima da sam uvek dragi gost ovde. Obožavam tebe i tvoj britak jezik, zato što si bezobrazan, samo si prema meni fin, pošto znaš da umem da vratim lopticu. A što se tiče fifi, ja sam želela da je ostavimo ispred. Međutim, vi ste želeli da fifi upija negativnu energiju nekih ljudi i Ivana Gajića, koji želi da mi postavi bezobrazna pitanja. Taman posao. Ali, ja mogu ja da... Možeš, duša. Ako te bude ujela, znači da ne valjaš ništa. Znači da imam baš negativnu energiju. Tako je. Ajde da krenemo, Majče, od toga šta ima novo kod tebe. Šta radiš? Radim 9 pesama i 9 spotova u studiju kod mog Raleta Ratkovića. Veliki mega hit koji će se zvati Naftalin, koji se zove Naftalin. Sada za vikend snimamo spot, opet u produkciji mog Raleta Ratkovića, njegovog studija. I prvi put u životu sam prezadovoljna, jer svi znamo da je naš Rale Ratković najveći hitmaker bivše XU, da ima preko 200 hitova, da je našoj dragoj Ceci u saradnji sa Marinom Tucaković napisao preko 40 velikih pesama, napisao i Zlatnik, napisao i Zmaj i Lopov Lopova, stvorio Zvezde Granda, napravio sve velike hitovi. I meni je čast što je moj Rale rekao: Maki, ovog puta ćeš imati 9 pesama, 9 hitova. I meni nije bilo teško da i u ovim vremenima, pošto verujem u sebe, a u Raleta još više, apsolutno mi nije bilo teško da prosto izdvojim ogroman novac za 9 pesama i 9 spotova i da se vratim na Velika Vrata. Želim da 2024. u novembru napravim arenu, ako Bog da. Svaka čast. Sa svim mojim 15-20 starih hitova plus ovih 9 novih, jer vam obećavam, vi znate da je svaki moj CD od svih prethodnih imao od A1 do A10 svih. Sve pesme su bile hitovi. Tako da vam i ovog puta obećavam fantastičan album koji ću izdati posle mnogo godina. Znači, nisam izdala album jedno 10 godina, samo sam izdavala singlove. Pa, to je i trend postao. Ali, znaš, treba imati hrabrosti da u današnje vreme izdvojiš novac za jedan stan da bi uložio u toliki projekat. Ono što je za nama, prošle nedelje, ne znam da li si pratila, verujem da jesi, makar informativno, finale pesma Eurovizije u Liverpoolu. Da, pratila, ali nisam gledala da se ne bih razočarala, pošto sam ja patriota i znaš da navijam za Srbiju. Ja, pazi, šta god da se igra ping-pong, što pozdravljam mog legendu Sašu Karakaševića i mog velikog prijatelja koji je legenda i prvak sveta u ping-pongu. Da li gledam ping-pong, da li gledam waterpolo, ja hoću da Srbija uvek pobedi. E, i iz tog razloga nisam htjela da gledam, jer nisam čak verovala ni da će ući u finale. Da, to si bila onako vrlo otvorena kada je proglašen naš predstavnik. Nisi to previše uvijala u foliju. Ti si rekla da se tebi to ne dopada. Pa to nije umetnost. Valjda svi mi koji imamo neko muzičko obrazovanje i koji smo učestvovali, ja sam najpre festivalska pevačica, bez obzira što pevam apsolutno i svadbe i krštenja i apsolutno sve. Svi mi znamo šta je umetnost i zna se šta je pesma i zna se šta je kvalitet. I recimo u žiriju gde sam na Crvenom trgu u Moskvi pevala pred više od 5 do 10 miliona ljudi, u žiriju je bila Ala Pugačova i meni dodelila Grand Prix, jer sam pobedila na 3 festivala i dobila od žene koja je nacionalna ikona Rusije, Ukrajine, znate koliko, 150 miliona ljudi, mislim, je veliča, to je velika diva. Od takvih stručnjaka sam ja dobila nagradu i postala najmlađi istaknuti umetnik na teritoriji XU
Dakle, nema ni Hrvata, ni Bosanca, nikoga ko ima 27 prvih evropskih i svjetskih nagrada, pa čak i u Hollywoodu na Golden Globu i Golden Satellite-u, gde sam dobila 2013. kao nepoznata nišlika, gde sam dobila Golden Satellite, Zlatni satelit, za pesmu iz filma About a Boy, sve o dečaku, gde je Hugh Grant glavni glumac i gde sam ja sa mojim gitaristom koji je bio Indijanac, koji je bio moj cimer, živjeli smo zajedno, otpevali smo pesmu uz gitaru, samo gitara i glas i dobila sam Zlatni satelit. Te godine je u konkurenciji bilo 5 pesama, jedna od pesama je bila Madonina pesma iz filma Die Another Day. To možete pogledati moj Instagram, Maja Nikolić, Donja Crta of Official ili Maja Nikolić. Pogledajte i onda ćete vidjeti i nagrade i da vidite koji su ljudi učestvovali. Meni je velika čast da su me izabrali jer sam imala agenciju William & Ford. Ja sam se uvek uzdala u svoj talent i u svoj kvalitet. Žena sam koja zna svoj posao najbolje na svetu. I zašto sam pratila Euroviziju? Jer ova zemlja meni ne dozvoljava, iako sam ikona, odnosno srpski brend, kao što je Novak Đoković srpski brend, ne dozvoljava ženi kao što sam ja, koja toliko nagrada ima iza sebe, ne dozvoljava da predstavlja našu zemlju na Euroviziji. Iz tog razloga sam pratila i eto, čestitam RTS-u, prestižno 24. mesto i Bruka, jer Srbija ima najbolje pevače, ali im čestitam na tom prestižnom uspehu. Nadam se da su svi oni ponosni pevačem koji je nepoznat široj javnosti, dečku koji živi u Londonu više od 5 godina, za koga niko živ nije čuo, koji ima samo srpsko poreklo. Mislim, mogli smo da dovedemo i nekog Australijanca ili nekog iz Kambođe koji ima, da mu je čukun čukun baba, mislim, srpkinja poreklom. Tako da, te malverzacije, sekta u okviru države, to se meni ne dopada, ne dopadaju mi se ti klanovi. Jasno vam je da sam ja sa pesmom Zemlja čuda, koja je mega hit. Malo čas smo imali prilike, malo da je... Tri puta na večer pevam, uvek mi traže. Varali me svi, ako veruješ, Dragane, Apoteku, Zemlja čuda, uzmi me, odlazi. Znači, pesma je mega hit. Ja sam bila na našoj Beoviziji 8. ili 12. Aca Lukas je prošle godine bio 12. i 15. Ana Nikolić ih je dobila na sudu i njoj su ukrali prvo mesto sa pesmom Romale, Romali. Ognjen Amidžić i Flamingovci sa pokojnim Luisom su također bili prvi, pa su iste večeri u roku od 10 minuta promenili predstavnika na poziv tadašnjeg čelnika političkog i poslali Crnogorce da predstavljaju. Da, zapravo žiri i crnogorski glasao samo za svoje. Kada si rekao žiri, ja ću samo da kažem i da pohvalim, po znacima navoda, i ovog puta RTS, da li je moguće da je u žiriju na ovogodišnje Beovizije, a svaki put je, svake godine, sve gori i gori žiri, pošto se bira pristrasan žiri koji će glasati za osobu koja je namenjena po mišljenju određenih ljudi koji organizuju Beoviziju već 20 godina, pa ne možeš da ih skineš jer oni vedri i oblače, da bi sav novac ostao u okviru kuće, da bi 10 dana išli u šoping umjesto da bi Srbija bila prva i da bismo pobedili. Dakle, nije bitan nacionalni interes, nego je bitno da odemo u šoping, da se provedemo 10 dana lepo. E, žiri je recimo ove godine na Beoviziji bila Lena Kovačević, koja nema ni jednu nagradu, koja nije prestižna, niti popularna pevačica, peva neki džez. Ja sam završila džez akademiju, jako loš džez peva. Devojka koja nema ni jedan hit. Bio je Cobi. Ja uvek kažem ko je to, mislim, da nije snimio duet sa Natašom Bekvalac, ja ne bih znala ko je Cobi, Cobe, ja ne znam kako se zove. Žiri, katastrofalni žiri koji ne da nije, mogli su da izaberu, mislim, osobu koja radi u Pošti Srbije, recimo, da bude član žirija, zato što u dnevnoj sobi vežba pevanje. Jedini pravi član žirija sa renomeom je Saša Lokner, koga ovim putem pozdravljam, koga obožavam i koji je legenda. Jedini čovjek koji je bio predsjednik žirija tada. Zašto se sve to dešava? Dešava se iz razloga da ne ide predstavnik publike. Vi znate da RTS, cela Srbija plaća pretplatu RTS-u. Ako plaćamo kao narod pretplatu i gledamo ono što nam se i ne gleda, jel tako, jer najmanje zabavnog sadržaja ima RTS. Ako se to dešava, onda treba da ide pobednik naroda, za kog je glasao narod. Ove godine išao moj pulen, odnosno osoba s kojom ja sarađujem, srdačno ga podržavam i radila sam s njim, princ od Vranja, odnosno Stefan. On je trebao da
pobedi po, znači on je bio drugi, on je trebao da pobedi po glasovima publike. Iz tog razloga vi dobijete žiri RTS-a koji čim vidi koliko su glasovi publike, cela publika, cela sala, cela Srbija glasala za Stefana koji ima raspon 3 oktave, koji je čudo od deteta i peva kao Toše Proeski, jer je iz Vranja poreklom. Dakle, mi, Južna pruga, smo zaista najtalentovaniji. Mislim, zna se koje zvezde su sve. Gale Kerber, Galija. Da, dobro, znamo. Mislim, da. Legende, velike, veliki pevači potiču od ozdo. Dakle, i oni su napravili takav žiri, da bi žiri pokrio glasove publike, da bi Stefan bio drugi i da bi otišao dečko koga ja ne znam, zovu ga Crni Luka ili Beli Luka ili kako god, Beli Luk, Crni Luk. I da bi otišao dečko koji zapravo je šaputao, nijednu reč nisi razumao. To je možda umetnost, tako kažeš. Ne, kakva je to umetnost? Ne znam. Ne, to se zove po njihovom, ja sam čak pokušala da čujem šta imaju da kažu i Konstrakta i ljudi iz RTS-a, oni to zovu konceptualnom umetnošću. Aha. Dobro. Tako da ja i ti možemo svaki dan da stvaramo tu konceptualnu umetnost šaputajući na nekom izmišljenom jeziku koji niko ne razume. Čak mi to nije smetalo. Znate što mi je smetalo? Pravoslavna Srbija, zemlja Svetog Save, zemlja velikih svetitelja, zemlja Dušanovog zakonika, zemlja naših svetitelja zbog kojih smo, koreni su nam na nebu, zbog kojih smo živi, pored svih stradanja, svih ratova, svega što smo prošli. I ne mogu da nas ubiju, makar stali ispod jedne šljive, nek nas ostane petoro, opet će Srbija biti do Tokija, jer dijaspora nam je ogromna. Dakle, u zemlji svetitelja ti pošalješ na takmičenje pesmu koja govori o Luciferu, pesmu gde je taj dečko Luka, naravno, on je samo iskorišćen, on je instrument, nije ni dovoljno pametan, jer da je pametan to ne bi radio. On je stavio sve videće oko na kraju koreografije kao simbol Lucifera i on je našu pravoslavnu Srbiju koja ceo život je uz Rusiju, koja mi smo najveći pravoslavni narod pored Grka i Rusa i Kopta u Etiopiji. Dakle, on je stavio taj simbol, a počinje pesma tako što je koreografiju napravio da se rađa u Luciferovoj posteljici i da oko njega vrebaju neke spodobe sa crvenim očima koje žele da ga pojedu, a ljudi su u koreografiji vezani za Matrix, kao u filmu Matrix, konopcima. Dakle, on upravlja njihovim umom, upravlja se ljudima i nakon toga on šalje poruku, pošto znamo da je Eurovizija satansko takmičenje, jer ništa normalno ne dolazi sa tog zapada. A kako ti se sviđa pobednici? I nakon toga, samo da završim, poruka je da ti ljudi se skidaju sa Matrixa, oni lude jer im on kida konce i poruka je ja sam pobedio tako što sam stavio sve videće oko. Dakle, mene bi bilo sramota, prvo, da on čak ima i pesmu, a to nije ni pesma, jer je to šaputanje, to nije ni recitacija, to nije ni... Pritom ne može da ode da nas predstavlja neko ko mumla i neko čiju ni jednu reč nisi razumao početka do kraja. Ali otišao, bio je gotovo. Pa, da li si čuo o čemu sam pričala? Otišao je i bio i vidimo plasman 24. i čestitam RTS-u na prestižnom plasmanu. To je toliko velika bruka i sramota da meni nije jasno zašto mi uopšte plaćamo pretplatu. A ja, šta misliš, zašto neće dozvoliti, nije ti prvi put da se prijavila na Beoviziju ili kako god da se zove? Nije meni, neće nikome da dozvoliti. Zašto mi žele da... Ne meni, uopšte nije Maja Nikolić u pitanju. Ja sam uvek glas svih nas, pošto ima malo nas hrabrih da kažu ovako javno šta misle. Rekla sam ti da nisu dozvolili ni Lukasu, ni Dženanu, ni Ani Nikolić, ni Flamingosima, ni Ognjenu Amidžić, ni Mariji Nikolić, ni Maji Nikolić, ni Tijani Dapčević. Niko ko je iole poznat, niko nije dobio šansu da našu zemlju predstavlja na Euroviziji. Jedini dostojni predstavnik posle Marije Šerifović, koja je fantastično iznela pesmu Molitva i pravedno pobedila. Pesmu je pisao moj kum Vladimir Grajić, koji je pisao sve moje velike hitove. Dakle, nakon toga nas je jedino dostojanstveno predstavljala Bojana Stamenov, koja fantastično peva. Sve ostalo, pogledajte učesnike, to su ljudi iz nekog inostranstva, iz Amerike, Londona, ne znamo dakle, a mi u Srbiji, u našoj maloj Srbiji, 6 miliona ljudi, pa mi imamo toliko dobrih pevača i toliko talenata da svake godine mogu da se dogovori između sebe da kaže ajde, ove godine šaljemo Maju, sledeće godine šaljemo Dženana, one tamo godine šaljemo... Karleušu.
Karleuš je fantastičan izvođač, iako ne peva dobro, ali je odličan showman. Pa nema veze, Madonna je... Madonna ne zna da peva, ali je najveća svetska zvezda. Mislim, nisam ja izmislila toplu vodu, što sam to rekla. I to nije, mislim, ružno reći. A kako ti se čini ovogodišnja pobednica? Zapravo već i dupla pobednica. Lorin, odlična je i propagira svoje stavove, bori se na svoj način, kako zna i ume. Dva puta je pobedila i apsolutno sam navijala da ona pobedi. A svidela ti se, bila i jedna od tvojih favorita? Da, Lorin je bila jedna od mojih favorita, da. Ali kažu da postoji mogućnost kao da je prevelika slučajnost da baš ona pobedi i sledeće godine da bude u Švedskoj Eurovizija, a sledeće godine će biti veliki jubilej vezan za ABBA. Tako je, pa sve to dogovoreno, to je političko takmičenje po ključu. To se sve zna da je to političko takmičenje. Onda kada se desilo ono stradanje i rat u Ukrajini, pobedila je Ukrajina. Tako da mi sve znamo da je sve na svetu je danas, nažalost, namešteno. Ali ne smeta mi ako je pesma, eto, mislim da žena zna da peva, je sad bez obzira što propagira ovakve neke crne nokte. Da se razumemo, Švedska, London, Amerika, ništa dobro nam ne dolazi odatle. Zapad nam je doneo samo zlo i sve crno. Nikakve lepe poruke, evo šta se dešava s ovim masovnim ubistvima dete koje je pod nekim čudnim dejstvom svog oca koji drže oružje u stanu, napravilo masakr, a onda nakon toga i u Mladenovcu. Znači, ja sam u šoku. A zašto? Što su nam uzori takvi likovi? Što su nam uzori upravo ljudi kao Luka koji dolazi sa Luciferovom posteljicom, jer je on to video u video igricama, ili mu je neko smislio koreografiju i on stavlja sve videće oko koje treba da vlada svetom. E pa takav predstavnik ne može u mojoj Srbiji, gde je moj deka pravoslavni sveštenik i gde ja vaspitavam svoja dva sina. Zaista ne može... Dobro, bio je prošao, ajde... A nije prošao, bio 24. Prošao, bio, nastupio... Kao da nije bio. Kao da nije bio. Ja bih te sada zamolio... Mislim, bolje da nije... Bruka je velika, bolje da nije bio. Bolje da je rekao, prehladio sam se, dobio sam temperaturu. Recimo, dobio sam koronu, recimo. Maju, u sklopu je... Bile, nije dobro. Mi Đokoviću zameramo kad bude drugi. Zameramo mu kad izgubi i bude drugi. A ovamo kažemo, dobro, nema veze što je bio 24. Pa bio je, ne možemo da ispravimo to. Desilo se šta se desilo. Ne možemo, zato što se prave različite. Evo, sledeće godine možda tebe pošalju. Pa što bi meni falilo? Kako se zove to konceptualno? Konceptualna umetnost. Ja ću da te naučim da šapućeš iz cis mola, recimo, i da šapućeš bolje od Luke. E, jel obećavaš? Obećavam. E, dobro. Čuli ste ako ja budem bio Maje tu? Pa mi ćemo da izdominiramo onda. Šta ne pali? Pa ja ti to pri... Izvaćemo Karleušu da napravi najbolju koreografiju. Može. Jer ona zaista može kao... Ona bi zaista napravila lom. Može. Ne, ozbiljno ti pričam. A pogotovo moram da je pohvalim da je zaista napredovala. Bila sam na par posljednjih nastupa, što se Jelene tiče, pošto znam i radila sam i ja i moja venčana kuma Ceca Slavković je pevala prateće vokale unazad godinama. Odlično, Jelena je baš napredovala što se tiče pevanja, tako da ako si uporan i uzimaš časove pevanja, možeš da briljiraš. Lepo. U sklopu emisije imamo i rubriku Kurirov vremeplov, pa ću ja sa tobom da obradim tekstove koji su bili objavljivani na današnji dan pre 5, 10, 15 i 20 godina. Volim što si blag prema meni. Krećemo od 2003. godine. Samo da vidimo tekst koji je bio tada. Ja sam samo da vam kažem da je Ivan mala beba i onako fino, lepo vaspitano stvorenje kad ja dođem u emisiju. Inače je otrov. Otrov za goste koji se plaše da gostuju kod njega. Tako da ja mojom energijom umem i volim da krotim lavove. Hvala ti na ovo, lav. Izvini, moja Fifi je lav, zar nisi vidio frizuricu? Nego. 2003. godine, da vidimo koja je tad bila glavna priča, čini mi se da Karleuša, napad na Karleušu, pop veče u Vršcu, obeležili nastupi Nataša Bekvalac, Željka Samardžića i Ksenije Pajčin. Majo, vidiš koliko se razlikovali tekstovi pred okruglo 20 godine? Napad na Karleušu, ok, delimično izvučen iz konteksta, Fanje je hteo da joj priđe, da se probije do nje, da ode. Da li misliš da bi danas ovakva vest mogla da bude duplerica? Izvini, meni je to isto interesantno. Otkud mi znamo koji je povod? Da li je taj fan hteo da je zagrli poljubi ili je hteo da je zabio nož u leđa kao
Moniki Seleš. Da. Mislim... Jesi imala ti nekad problema sa nekim fanovima? Milion puta. Da? Milion puta, da. Mislim, čak sam u Međugorju, ali znam kad god gostujem u Hrvatskoj da mora nešto mi se desi, ili nešto da polomim, ili da se bina polomi, da se desi katastrofa, pošto moja energija je zaista čista i onako pravoslavno orijentisana. Apropo toga da imamo divne Hrvati, moja snaja Hrvatica, tako da ljude ne delim po njihovoj veri, po njihovoj nacionalnosti, već po tome da su dobri ili loši. U Međugorju sam, recimo, zbog fana koji je bio toliko uporan da se slika sa mnom i dolazio na binu, pala sa bine koja je bila 3-3,5 metra i polomila dva rebra. A trebala sam onda da gostujem u Španiji, u diskoteci i sećam se i da sam te godine onako sa zavojima nisam odustala i došla pred fanove i otpevala sa zavojima i držeći u levoj ruci mikrofon i odradila sam svoj nastup. Svaka čast. Bravo. 2008. godine nastup, kaže, uvrnute želje. Predstavnici Rusije, Holandije, Jermenije i Izraela na Eurosongu svojim ekipama dostavili spisak želja koje prilično odudaraju od uobičajenih potreba. Holandija je insistirala da gleda Srbiju iz balona. Sirušo iz Jermenije ne želi da jede ništa što je hodalo i disalo. Boaz iz Izraela traži pojačano obezbeđenje. Dobro. I šta ja treba da prokomentarišem? Ne, komentarišemo vesti koje su izazvale veliku pažnju na današnji dan, u ovom slučaju pre 15 godina. Je li imaš ti kada nastupaš neke zahteve da nešto mora da bude ispunjeno? Ne, ja imam zahteve samo da moje ozvučenje bude savršeno, da se odradi proba pre toga i apsolutno ja ulazim među ljude, ulazim među svoje fanove, nemam neprijatelje, ne vodim telohranitelje. Svi znaju da sam bila najveća zvezda pre 20-25 godina. Nikada nisam imala telohranitelje. Mene narod voli jer sam žena iz naroda. Nisam neko ko se folira, nemam gard i volim da to veče posvetim svojim fanovima. Tako da, moj zahtev i prohtjevi... Nemaš rider listu, klasično. Moja rider lista za moj život je voda i mnogo voća, naranđi, ne znam, ne jedem banane, ali okej. Bilo mnogo voća, jagoda i tako dalje. Eto, rider lista, kada bi ja glumila zvezdu u Srbiji, kada bi se folirala kao određene zvezde koje misle da su zvezde u Srbiji, a zašto se to dešava? Zbog sujete jer nisu bili u inostranstvu, nisu živjeli kao ja na tri kontinenta i nisu se školovali u inostranstvu, nisu živjeli u Los Angelesu i nisu vidjeli prave zvezde kako se ponašaju. Jednostavno i skromno, kao Čola, kao, znači, sasvim normalno, Čola je neupadljiv. A samo kad smo kod Čole, pošto imamo dva minuta vremena, hteo bih da te pitam, ne znam da li si ispratila, nažalost, kad smo imali ovu tragediju, masakri ove kad su se desili, svi pevači su otkazali nastupe, ok, u Srbiji su svako to uradili, jer je bilo su tri dana žalosti, međutim, solidarisali su se kolege i u Evropi, svi sem Čole, on je nastupio u Norveškoj. Jer to veče ili veče posle tog vikenda, kad su bila tri dana žalosti u Srbiji? Da, ali tri dana žalosti nisu hvatala vikend, nego je vikend bio... Ne, jesu. Petak, subota, nedelja. Tri dana žalosti su bili. Ali vidi, ja ne želim da osuđujem, jer je Čola verovatno dogovorio, pošto zna menadžera i pozdravljam Adisa i pozdravljam ekipu koja radi sa Čolom, a Čolu obožavam. I uvek me je volao i podržavao od malena i veliki smo prijatelji. Vidi, ne možeš osuditi nekoga koji je uzeo honorar i koji je sigurno prodao sve karte, 1000, 2000, 5000 karata. Čovek ne može, ako je potpisao ugovor pre mesec ili dva, onda bi on otkazivanjem toga morao da plati velike poene, jer mi znamo za koji novac on peva, njegovi poeni bi bili 50.000 evra. Penali. Tako da, apsolutno ne možeš osuditi nekoga koji iz određenih tehničkih razloga, jer ne pita se Čola, iza Čole stoji 10 ljudi, ako je njegov menadžer rekao da to mora da se odradi, jer koja je poenta zbog tri dana žalosti da čovek bude u minusu 50.000 evra, sam ima dve ćerke, ima suprugu i sam izdržava sebe. Njemu država ne plaća ništa. Imamo minut do kraja. Privlači mi pažnju nešto što vidim na stolu. Tajna trojice mudraca. Tu knjigu preporučujem svima i onima koji su u pravoslavnom duhu i onima koji su pri crkvi, a i onima koji nisu ocrkovljeni, odnosno oni koji prosto ne stižu da idu redovno ili da poste. Fantastična knjiga
Lagana je kao pesma, čita se za jedan dan. Moj veliki prijatelj, akademik i budući monah, gospodin Dragan Damjanović. Ovo je njegova 37. knjiga po redu. Ova knjiga govori o rođenju i detinjstvu Isusovom, ali u najlepšem mogućem štivu, kažem ti, čita se kao pesma. Tako da svima preporučujem da prosto malo posle ovih događaja i ovih stradanja da malo obrate pažnju na ovakvu literaturu, jer da smo decu hranili Bogom i hranili da se ponašaju u skladu sa Božjim zapovestima, ne bi došlo do stradanja, da smo im pružili ljubav koju propagira jedino vera Isusa Hrista, da smo to propagirali, ne bismo imali masakr dva deteta koja su upotrebljena od strane sekti da masakriraju svoju decu. Maja, hvala ti puno što si bila. Hvala tebi što si bio. Ja sam mislila da ćeš me pitati za moj privatni život, šta se dešava. Danas ne, to sljedeći put kad bude bilo gostovanje. Ali ti znaš da ja posle svake emisije čekam da te vozim u Gepeku, pa si bio dobar prema mene. Fenomeno. Hvala ti puno što si bila moja gost danas. Ljubim te i vidimo se. Volimo te, Fifi i ja. Volim ja vas, a volim i vas, sve vas koji ste nas pratili danas. Ostanite uz naš program, vidimo se ponovo sutra. Doviđenje i prijetno. Hvala, srećo.